Фестивал Нове руски народни шпиванки 28 ружова заградка буде отримани на неделю 4 марта у студију М Радио Новог Саду. Учујеце 16 нови шпиванки у виводзењу вокалних солистох, а ревијална час програми буде пошвецена Михајлови Зазуљакови. Чекаме вас 4 марта у студију М на 28 фестивалу нових руских народних шпиванках Ружова заградка.